Pozdrav svima dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak ribe i to tarot prognoza za 2024. godinu. Sada ćemo vidjeti, dragi ribe, šta vas očekuje po mesecima. Izvući ću po jednu kartu za svaki mesec. Znači, ukoliko je vaš znak ili podznak ribe ili ako imate mesec u ribama, ovaj video može biti za vas. Prva karta, dragi ribe, ovo je opšte su teme sada, ove prve tri karte koje izlačim. Kraljica pehara, kralj mačeva, kralj štapova, as mačeva, sjajne karte, potreba da negde negujete sebe više, da mislite na sebe više, da negde stavite sebe na prvo mesto. Ovo je rad na sebi također sa kraljicom pehara, isceljenje vašeg srca vezano za rane iz prošlosti, iz nekih prošlih odnosa, možda čak vezano i za rane iz detinjstva. Kraljica pehara svakako govori o potrebi da se iscelite i da se otvorite za nove mogućnosti na polju ljubavi, na polju odnosa. Kralj štapova, vaša sledeća karta, drage ribe, mislim da se osjećate dobro vezano za posao sa kraljem štapova. Mislim da ste organizovani, da ste vredni, radni, postižete uspeh, izuzetno ste negde inspirisani, strastveni, vezano za neki posao kojim se bavite ili čak ako trenutno nemate posao, mislim da ćete ove godine naći neku novu inspiraciju, i da će vam neke nove, da kažem, poslovne, kreativne projekte koji će da budu veoma uspešni. As mačeva jeste karta takođe velikog uspeha i pobede, ali je i karta nekih novih ciljeva, novih odluka koje postavljate pred sebe u ovoj novoj godini. As mačeva jeste vaša odlučnost da negde radite, da napredujete, da budete najbolja moguća verzija sebe. Isto tako as mačeva govori o vašoj autentičnosti, o potrebi da budete ono što vi jeste, da negde živite svoju istinu bez kompromisa, drage ribe. I sa ovim asem mačeva, ja volim as mačeva, mislim da ste izuzetno jaki i vrlo lako sve ono što vam ne odgovara možete iz svog života prosto da sklonite, jel? U najpozitivnijem smislu. Ok, sada ćemo da izvučemo te karte po mesecima. U januaru ovde imamo kartu zvezde. Dragi ribe, budite optimisti. Neke vaše želje ili ciljevi na kojima ste radili prethodne godine, odnosno ove godine u kojoj smo sada još uvek, u januaru 2024. se ostvaruju i u januaru upravo se, pošto zvezda takođe jeste karta isceljenja, u januaru se upravo događa ovo isceljenje vašeg srca u odnosu na prošlost. Sa zvezdom jako, jako lepa energija, znači mislim da imate vere u sebe i poverenje u život i vere da će život da vam donese upravo ono što zaslužujete, što negdje jeste ostvarenje vaših želja. Mislim da ste optimisti i ovo je negde sjajna, lepa karta, jako lepa energija. Februar mesec, nemojte baš da budete toliki optimisti da sad nosite ružičaste naočare, drage ribe, da ne vidite prst pred nos. U februaru mesecu moguće da ćete imati pred sobom neki jako puno mogućnosti. E sad, šta je ovde kvaka, što bih rekla, sa ovom sedmicom pehara? Kad imamo jako puno mogućnosti, može da se desi da upravo ne možemo da izaberemo jer ih je previše. Znači, nije to da vam se nudi jedno ili drugo. Ovde imate 7 pehara.
Rekla bih u februaru da je važno da kako bi se ova vaša neka želja iz januara, možda u januaru kako da postavljate neki cilj, zamišljate neku želju, možda ste inspirisani da krenete ka ostvarenju nekog cilja sa zvezdom. U februaru, dragi ribe, nemojte se rasplinete na sve strane, nego odredite sebi prioritete. Znači, ovi mase mačeva prosto odredite šta je za vas prioritet i radite na jednoj stvari. Nemojte se rasplinuti, jer ako se rasplinete na sve strane, ništa nećete uraditi. Drugo, zaista je ovo potreba da skinete ružičaste naočare i da negde to što ste poželjeli sa zvezdom i to što možda ovde sa sedmicom pehara, da kažem, vizualizujete, potrebno je da to sada spustite u svoju stvarnost, dragi ribe, u svoj život. Ovde imamo kralja mačeva, mart mesec, upravo ovo što sam rekla, izaberite jednu stvar, radite na vašim ciljevima, vredno, predano, disciplinovano. Rekla bih ovde da je važno da odluke donosite hladne glave, naročito što ovde imate sedmicu pehara, to je ono glava u oblacima sa ovom kartom. Znači, sve važne odluke bilo bi dobro da zaista donesete, da slušate zdrav razum, pre svega, dragi ribe, i sa kraljem mačeva, kažem, 2 puta merite, jednom secite. April mesec, vitez mačeva, neke nove mogućnosti se ovde otvaraju pred vama, opet kažem, nemojte da se razletite na sve strane. Ovaj vitez ume da bude jako brz i da želi da sve uradi odmah i u isto vreme i onda u toj brzini negde ili ne uradi kako treba ili što je još gore povredi sebe, jel? Uradi nešto na sopstvenu štetu, zato znači saberite vaše misli. Dobro je da nemamo one 9-ke, 10-ke mačeva i ostalo, one bolne karte kad prosto ne možemo misli da kontrolišemo. Saberite vaše misli sa ovim vitezom mačeva, dragi ribe. I hoću kažem, sa ovom kartom možda se oslobađate nekih stvari vezano za prošlost u aprilu mesecu. Maj mesec, ljubavnici, mislim da je ovo odluka i početak neke nove veze, vaša odluka da možda ili da radite nešto što volite ili da uđete u neku novu vezu ovde sa kartom ljubavnika. Znači, ovo je maj, proleće. Čini mi se da ste u maju spremni za ljubav, naročito ako se ovde sa ovim vitezom oslobodite prošlosti. U maju ste spremni za ljubav, ima jako puno privlačnosti, puno strasti, puno razumevanja. Mislim da vam ova nova ljubav isceljuje srce, dragi ribe, budite optimisti ovde, stvarno može da bude nešto lepo. Jun mesec, 4 pehara, čini mi se da opet gledate u neko razočarenje vezano za prošlost. Ne mislim da je to nešto vezano za ovo u maju što se dešava. Malo ste siti svega, ne znam šta se desilo, ja ću posle još da razjasnim neke karte. Sa 4 pehara, ako ste previše fokusirani na neku prošlost, drage ribe, i na neka negativna osjećanja vezana za prošlost, ne možete da vidite novu priliku koja dolazi u vaš život, novu mogućnost da idete napred. Ovde posle 4 pehara imam 5 pehara, nešto se završava za vas u vašem životu. Ovo je 5 pehara, ne znam da li je to ova veza, rasvetlit ćemo posle karte. Doživljavate neku vrstu gubitka, razočarenja, ali sa 5 pehara je potrebno da shvatite da je iz vašeg života otišlo samo ono što nije zaista bilo dobro za vas. Mislim da je važno da se pomerite iz ove energije i da shvatite da ako je vezano za posao, da je neuspeh samo jedna stepenica ka uspehu i da neuspeh zaista ne postoji. Neuspeh je nešto što vi definišete kao neuspeh jer nije ispunilo vaše očekivanja, ali uspeh i neuspeh su subjektivne kategorije, ne
objektivne. Tako da mislim da ne treba, ovo je neko, da kažem, ne u vašem životu. Neka su se vrata vama pred nosem ovde zatvorila, drage ribe, u julu mesecu, ali to što su se jedna vrata zatvorila ne znači da ne treba da pokucate na druga i da se druga za vas neće otvoriti. Znači, bilo da je u pitanju ljubav, bilo da je u pitanju posao, ovo je neko razočarenje i neki prekid, ali to ne znači da je to kraj priče, jel? Možda jeste, ako je ljubav u pitanju, možda jeste kraj priče sa jednom osobom, ali nije kraj vaše priče, drage ribe. U avgustu imamo ovde Viteza pehara. Ovo je spremnost da otvorite svoje srce za ljubav ponovo. Moguće je da je ova veza ovde sa ljubavnicima bila kratkog daha i da je ovo sa Vitezom pehara neka nova osoba u vašem životu. Dragi ribe, ovo smo rekli da je avgust mesec, septembar imamo papu, mislim da u septembru učite neke nove stvari ili sa kartom pape možda, da kažem, primate blagoslove od strane života. Još nešto sa kartom pape, ja bih rekla da ste ove godine učili važne lekcije, naročito ova petica, četvorka i petica pehara, važne lekcije vezane za vaše, kako da kažem, i samopoštovanje i samopouzdanje i za taj osjećaj gubitka. Da znate da nekako, kad vi radite na sebi, drage ribe, sa kartom pape, to je nešto što niko ne može da vam uzme, to je nešto što nikada ne možete da izgubite. Sledeća karta, drage ribe, ovo bi bio oktobar mesec, paž novčića, upravo papa, paž novčića, možda učite nešto u životu, možda se usavršavate, učite možda neku novu veštinu ili u nečemu što radite, jer stičete nova znanja. Novembar mesec, wow, novi početak, ili neki novi kreativan projekat, ili neka nova strast ulazi u vaš život, neka nova iskra ovde inspiracije. I decembar mesec, osmica pehara, mislim da odlazite ovde od stvari, ljudi, situacije koje vam više ne služe, drage ribe. Ovo može biti vezano i za prošlost i čak i ova petica pehara i četvorka pehara mogu biti vezane za neko vaše vraćanje na prošlost, vezano za vaše emocije. Sa osmicom pehara možda napuštate i neke stare stavove vaše ili stare uverenja koje vidite da više ne piju vodu u vašem životu, drage ribe. Svakako idete dalje, odlazite od onoga što vam je nekada značilo, ali sad vi ste se promenili i shvatate da to više nije za vas i prosto želite za sebe više. Ok, ja ću sada neke karte ovde da rasvetlim, sad ću na kraju da izvučem sa svaku kartu po jednu. Ajmo da vidimo ovako sada, drage ribe, šta mi ovde imamo. Ljubavnici. Ok, neka ostanu ljubavnici tu gde su pali. Evo još jednom da promešam. Ribe. Sedmica pehara, četvorka štapova. Ovo može biti vezano za neki odnos, da nosite možda ružičaste naočare. Dragi ribe, možda u početku godine, u januaru mesecu, ulazite u neku novu vezu sa kartom zvezde, u tom smislu, da kažem, ova manifestacija neke vaše želje, ulazite puni optimizma.
I u ovoj vezi zaista sa ovom četvorkom štapova, pa ovo ne mora biti za sve vas jer je generalno čitanje, može biti za neke od vas. Znači, sa četvorkom štapova imate jedan lep odnos, imate harmoničan odnos, znači ravnotežu između vas i vaše osobe, ali opet, kako da kažem, spustite se na zemlju, drage ribe, nemojte se rasklinuti ovde na 100 strana i nemojte, zaista skinite ružičaste naočare, bez obzira što vam je lepo, da biste, kako da kažem, da bi to negde stvarno funkcionisalo kako treba. Mislim da ako da zapravo ako je ova zvezda ovde u januaru samo vaša želja neka za ljubavlju, u februaru znači ima šanse da vam se ta želja ostvari sa četvorkom štapova i mislim da ovu osobu možete da upoznate na nekom društvenom okupljanju, ali, kako da kažem, stvarno je potrebno da nekako da ne sedite samo i da razmišljate o tome ili da maštate o tome i da mislite da će neko da vam pokuca na vrata, neće. Morate da se družite, morate da se povezujete sa drugim ljudima. Ova četvorka štapova jeste negde karta nekih društvenih dešavanja, društvenih događaja, proslava, žurki, potrebno je da izlazite, da upoznajete ljude. Ajmo da vidimo šta nam je ovaj vitez mačeva, desetka novčića. Mislim da idete ovde ka nekom ostvarenju uspeha, jel? Desetka novčića može biti vezana i za ljubav, u tom smislu je, drage ribe, sve što ste ikad želeli u ljubavi, jel? Stabilna veza gde možete da prosto izgradite nešto konkretno, znači brak, porodicu, da prosto imate decu, unuke, porodično stablo sa desetkom novčića i ljubav koja vam negde pruža i materijalnu i emotivnu i podršku i sigurnost i stabilnost sa desetkom novčića. Ovde sa kartom ljubavnika, ajmo da vidimo i to, imamo kartu zvezde, ovo jeste definitivno mogućnost za jedan zdrav odnos ove godine sa zvezdom, znači stvarno budite optimisti i to što želite u ljubavi sa ovim kartama, stvarno za vas ovde desetka novčića jeste manifestacija, pošto novčići jesu konkretna materializacija u vašoj stvarnosti. Stvarno to što želite za sebe, dragi ribe, u ljubavi može ove godine da se ostvari. Ovde imamo i preko paža novčića, ponovo ljubavnike, znači mislim da vam dolazi nova ljubav u vaš život, nisam sigurna u kom mesecu. Aj sad da vidimo ovo razočarenje čega se tiče. Ovde se nešto srušilo, dragi ribe, nešto što ste vi smatrali da je stabilno, da je na čvrstim temeljima, ne mislim da je to ova ljubav, nešto se srušilo i poprilično ste razočarani, ali sa kulom sve što se ruši jeste blagoslov, skriveni blagoslov, zapravo ruši se samo ono što negde nije dobro za vas, slično kao što sam rekla sa ovom peticom pehara. I ja sad mislim ovde sa kartom cara, drage ribe, preko petice pehara, da zapravo vi kada odlučite od tog nekog gubitka da krenete napred, mislim da je ovo negde vezano za prošlost i da jeste vaše iskustvo neko od ranije. Kada odlučite da krenete napred ovde, zapravo, kada shvatite da ništa što treba da bude u vašem životu nije izgubljeno, ovde nekako vraća vam se snaga i stabilnost i sigurnost i svakako možete napred. Ajmo da pokrijemo papu. Ovde imamo kralja mačeva. Ovo može biti u septembru mesecu mudar savet. Kralj mačeva je isto neko ko daje mudar savet, neko ko ima jako puno znanja i iskustva i koga treba poslušati. Papa i kralj mačeva, mudar savet kako dalje, drage ribe. Ovde ponovo sa pažem novčića imate ljubavnike, ljubav je u fokusu ove godine, možda učite važne lekcije u vezi ljubavi, jako puno strasti, rekla bih, i da vidimo ova osmica pehara sa osmicom mačeva, upravo ostavljate neke vaše
misli, stavove, uverenja, ubeđenja, verovatno vezano za odnose koji vas negde ograničavaju i koji vam ne dozvoljavaju na neki način, kao da vas sputavaju da u ovoj novoj vezi ili da uđete u novu vezu ili da u novoj vezi budete zadovoljni. Odlazite, bukvalno odlazite iz neke situacije koju ste ribe doživljavali kao da je bezizlazna, shvatate da imate svoju volju i da možete da odete. Ne mislim da je ovo uopšte vezano za ljubav, ovo jeste završetak nekog odnosa zato što to nešto tako kako je u vašem životu nije više dobro za vas. Ne mora da bude vezano, može da bude neki odnos sa prijateljima, sa kolegama, sa nekim članovima porodice, prosto shvatate da postoji izlaz i da vam je dozvoljeno da neke stvari ne prihvatite, da vam je dozvoljeno da kažete ne, da na nešto, znači ne pristanete i od nekog odnosa ovde izlazite, ali sve u svemu sa ove dve karte zvezde, sa dve karte ljubavnika, četvorka pehara, desetka novčića, drage ribe, ja mislim da vama dolazi u život jedna nova ljubav. Hoću da kažem još nešto ovako kako mi stoje karte, kralj mačeva, as mačeva, petica pehara, znači kako god da vam se dogodi razočarenje ovde u julu mesecu, drage ribe, i ne mora uopšte da bude vezano za ljubav, nekako važno je da slušate glas svog zdravog razuma, on će da vas prosto, zdrav razum će ovde da vam jako puno pomogne. Možda ste u vezi neke situacije stvarno nosili ružičaste naočare i onda kad ste prosto sagledali istinu, razočarali ste se, ali opet kažem, vrlo brzo ćete povratiti svoju snagu i svoju moć sa carem. I ovde sa četvorkom pehara, ova kula, bukvalno je ovo neki prekid sa prošlošću, dragi ribe, znači neke stvari iz prošlosti na koje ste se vraćali, koje su vam predstavljale teret, prosto ovde nekako odlaze iz vašeg života sa kulom, kao da negde shvatate istinu, imate neki novi uvid vezano za prošlost i negde to vas oslobađa. To vas oslobađa i otvarate se za nove mogućnosti ovde sa četvorkom pehara. Ok. Dragi ribe, odlične su vam karte, imate nove početke vezano za ljubav, ispunjenje neke želje, ja bih rekla da je vezano za ljubav najpre sa svim ovim zvezdama i ljubavnicima. Želim vam puno ljubavi, zdravlja, sreće, uspeha i radosti u 2024. godini. Hvala vam na pažnji, drage ribe, sve najbolje i vidimo se ponovo u sledećem videu.